Ja sam Viktor Žigulić, govori. Znači, evo, 12 let iskustva mesarije. Mesarije odlučio sam nakon 12 let da rend privatno. Znači, va ponude će biti, znači, junam domaće se meso, znači, junetina, svinjetina, teletina, čevapčići, svaki dan friški, piletina friška. Da budemo iskreni, Šimeta ne more niki zamenit, govori, znači, ja sam samo nastavil, kada je on, nažalost, fermal.